Moram vam, djeco, nešto reći. Moram vam reći kako se ružno nastavnik osjeća kad ide ulicom i vidi svoje učenike kako stoje na ulici ili mu idu u susret i da im priliku da ga pozdrave tako što ih lijepo pogleda. Međutim, oni samo prođu ili samo gledaju u njega i ništa, nema pozdrava nikakvoga. To je baš ono ružno. Valjda bi tome trebalo neko da vas nauči, pa evo ako se nećete ljutiti, ja bih vam rekao da bi bilo fino da kad vidite svog nastavnika, nastavnicu i kad vam pruže priliku da ih pozdravite, pogledaju u vas, pa i uradite to. Pa nije valjda toliko teško reći. Dobro jutro nastavniče, dobar dan nastavniče, kako ste nastavniče i tako dalje. Mislim da to nije nimalo teško. Pa eto, za u buduće da znamo.